Nije zatvorio reke Daniel. Malo sada verovatno i pada koncentracija. Prvi poen za Dušan u ovom gemu. 30-15. Loš je bio drop shot. Ni ovaj udarac nije bio dobar. Ali volej je morao biti bolji, jednostavno. Lepa igra na mreži, vrlo lep poen, Medjedović ga osvaja, vodi 40-30, ali prvo ovaj forehand, onda kraća loptica Đerea, zatim sasvim pristojan prilazni udarac. Najbolji poen od početka susreta, definitivno. Dobro je što je završen vinerom, ali loše što taj viner je pogodio Gofan. Odličan tenis, kao da u ovom trenutku jedan i drugi izvlače najbolji iz sebe. Poen meča, šteta što ovo nije prošlo. Šta je izvukao Gofan kada bi 99% tenisera odustalo. On se borio, trudio, izašao iz kadra i na kraju uspeo da ostane čvrst do kraja. Kako je odigrao ovo Daniel. Kakav refleks na kraju. 4-2, drži dalje tu prednost mini breaka. Ali ovde je Lajović morao da završi poen.